Pohvalio se danas direktor da ste kupili novu mašinu. Koliko košta ovo zadovoljstvo? Ova mašina košta oko 2,5 miliona bez PDV-a, odnosno 3 miliona sa PDV-a. U evrima on se služi, kaže oko 27 miliona evra. 27 hiljada evra. Da, otprilike. Je to nešto novo? Jeste, to je, da kažem, jedna mašina koju već novije generacije u odnosu na ovu koju imamo staru, znači mašina je američke proizvodnje, firma Graco je proizvodi. Samo je novi model, to je Lionlaser 5. Mi imamo staru mašinu, to je Lionlaser 4, 5900. Ova mašina je opremljena i samohodnim motorom, tako da će to mnogo me olakšati rad. A u odnosu na ovu raniju, je li tu kapacitet veći, šta je sve bolje? Pa gledajte, bolje zato što ona ima mogućnost, znači, da meri prednjenu kilometražu potrošnju, ona se kalibriše i naravno može da meri prednjenu kilometražu, koliko boje utrošeno za tu kilometražu i tako dalje, znači omogućava vođenje. Svi podaci kompjuterski? Tako. A kamo da vidim gde to pokazuje? Evo ovdje ima display. Kad se upali mašina, znači... Ajde da vidim, možemo i upalimo. Ajde. Pali suga. Koliko ste prešli? Uvijem sada. Ne, ne, sad. Sad smo doleželi od prešli 300 metara. Dobali smo je. Znači... Postavljam da ona manje prošli od ona. I goriva... A kvalitetnije, preciznije ovo bila žava. Jeste. Apelujem na sve vozače da horizontalnu signalizaciju koja je trenutno obeležena ne gaze vozilima. Da sačuvaju to. Pa naravno, jer to i nama iziskuje dodatne troškove, jer mi moramo nakon toga, koliko se ona skine, moramo opet obeležiti. Gde ste jutro, odakle ste krenuli? Od juče smo krenuli, krenuli smo od pešačkih prelaza kod kompanije Tiger Tires. To sam vidio jednu stranu tamo u jednom delu. Tako je. Koristimo ovu priliku, pošto je i sam Tiger Tires na odmoru, manje frekvencija saobraćaja na ovom delu puta. A i vreme vas hoće. I vreme nam pogoduje, tako da tu smo krenuli baš iz tog razloga da sačuvamo liniju, sačuvamo horizontalnu signalizaciju, jer veliki broj teretnih vozila prolazi ovom delu puta, s obzirom da je duži uzlaska zona. Odakle ste krenuli, od rampe ili? Da, od pružnog prelaza kod Knjaževačke ulice. Jel to sad nastavljate dalje ceo grad? Da, nastavljamo, znači... Tako mu je vreme. Krećemo se prema centru, prvu ulicu Nikole Pašića. Ekipa radi obeležavanje pešaških prelazi i zaustavnih linija. Onom mašinom drugom? Da, starom mašinom. Sa novom mašinom mi ćemo uraditi i središnju liniju. I razdelne linije i naravno biciklističke trake.